Lepa Brena i njen sin Viktor jednom prilikom su prvi priskočili u pomoć komšijama misleći da neko pokušava da im obije kuću, ispričala je Brenjina prva komšinica. Sjajan odnos imamo sa Brenom, često dolazi kod nas na kafu, pričamo, smejemo se. Normalna je i prirodna žena, dobra je, vidi se da nas voli sve. Idemo i mi kod nje, ljubazno nas uvek primi u kuću i na kafu i na razne proslave, kako da ne. Pomažemo se takođe. Jednom se kod nas aktivirao alarm, ona i Viktor su odmah došli sa nožem. Mislili su da neko hoće da nam obije kuću. Super su stvarno ispričale jedna devojčica i jednom prilikom.